Pozdrav ljudi, danas ćemo snimati ovu igricu na Free.com. Nisam imao šta izbora, rekao sam ajde nešto bez veze da snimam. Što nije niko snimao na Free.com, ja sam ovo snimao. Igram sa mojim bratom, evo on će se pozdraviti. Posudi. Evo, moj brat je sad. To je ljudi on i ja i on ćemo igrati ovu igricu zajedno. Ko želi da snimam još epizoda ovu igricu, neka baci komentar. Ajde, moramo do 23. runde smo ljudi. To je ekstra. Ajde bre. Majmuni jedan, nemoj to da rušite, ćemo da kupimo. Ajde, treba još kupiti to, malo boga meni boga. Meni. Zašto to radiš bre? Ne znam se. Pa ne možeš se zezaš ko se zezaš. Idi tamo, ja ću ih navlačiti. Ljudi, mojeg brata je malo uhvatilo u grlo. Ima još malo, nemoj umreti. Moramo se spasiti. Hajde, idi tamo. Evo, oslobodit ću. Gdje ćemo osloboditi tamo? Beži tamo, oslobodi. Ajde, požuri, bravo, ajde. Tamo, bravo. Evo tamo. Teraj! Shit! Kuj se vata. Ljudi, mojeg brata su ubili, ali ja sam jedina nada. Još malo ovi Grožđa. Nije grožđe, ovo su trešnji ljudi. Izvite ljudi, pogrešao sam. Ajde bre, ovo ćemo rundu igrati celu epizodu. Da šta će se ljudi, ako hoćemo. O ljudi, jako blizu smo kraju ovoj rundi. Ajde, ovi žuti ruše bre ovo kao da su iz džungle. I ljudi, vraćamo se posle kratke pauze. Sad ćemo zaustaviti. I ljudi nastavljamo dalje. Moj brat je pobedio. Tako da idemo u 24. rundu. Ovo je bilo ljudi nevjerovatno kako je bilo lako. Ali mi smo dva put porobali i drugi put smo uspjeli ljudi. Idemo ljudi, ovo trebamo pokupiti četvoro, znači banane, grožđe, pomoranđe i kruške. Ali ovi debili su tu. Snimat ćemo ljudi još nešto na Free.comu. Doćemo se iznenaditi. I ovo je iznenađenje ljudi za vas. Što snimam na Free.comu. Čekaj, Maxi, da li miš? Mene su ubili. Znači ljudi, četvoro. Ovo ja mislim da ćemo samo ove dve runde snimati i nećemo imati dovoljno vremena ljudi. Ali nema veze, ljudi, sve za vas. Ja sam umro ljudi. Ja posmatram sada mojeg brata, nemamo facecam. Još smo ljudi na banane. Još ove 3 grožđe i posle ne znamo da li će pobediti moj brat. Kao i ovo tu što je pobedio. On inače ume ovo da igra ljudi. On je prvi znao za ovu igricu.
Možda, nije samo on, možda je neko drugi igrao pre njega ovu igricu. Ne kažem ja da je on jedan zna ovu igricu. Ali kad sam ušao ovdje on igrao ovu igricu, mene nije bilo lepo. Ali sada sam shvatio da je dobra igrica. Nećemo više pričati ljudi. Vidi ovo ovdje, ono prozor kao u Minecraftu. Da. Pričaj nešto ti. Evo ljudi, još kruške nam falja. Kruške su mnogo brze, bre. Kako li ćemo i ustići? Izvinite ljudi, mnogo je zima pa sam oboleo. Idi gore, ubit ću te! Oh shit! Dobro je. Zima ljudi, moj brat je bolestan, malo. Ali mislim da ćemo igrati 3 runde. Moj brat je blizu pobjedi. I ljudi, ovo da pokupi još kruške. Mislim da imamo još 3 minuta do kraja ove epizode. Mislim da bi mogli još ovo da pobedimo i da snimamo još jednu. Svaka epizoda će ljudi biti 10 minuta. Idemo dalje. Evo sada će moj brat malo pričati ljudi. Će nešto? Neću ništa. Evo ljudi, za kruške smo. Ne bre, kruške ne bežite bre. Nisam ja bežičar. Nisam ja kamion, ne mogu da vas ustižem. Stiži. Koliko kruška ima? Ne znam. Ni ja. 3 su 6. I 3 9. 9 jest. Mislim da imam više nego 9. Imam 10, 12. I nisam da ni jednu da ajde. Pa ne. Za postavi led. Postavio sam, ali... Ali postavi tu da te ne uhvate oni. Ništa ovo nije bilo, jedno si uhvate. I ove gore. Ne bre, moram... Ovi se čudo tamo, vidiš. Upitnika. Vidiš šta si ih zaboravio, bre, ali idi gore jedi ih. A da ne bre, ubit će me bre. Neće. Upiti gdje su, gdje sam. Ljudi ne. Ljudi ne bre, jedi bravo. Pa javili smo jednu, dobro. Ništa. Ljudi, zaustavit ćemo epizodu da bi snimali 3 runde.